Ako možeš da sačuvaš razum kad ga oko tebe gube i osuđuju te, ako možeš da sačuvaš veru u sebe kad sumnjaju u tebe, ali ne gubeći iz vida ni njihovu sumnju, ako možeš da čekaš, a da se ne zamaraš čekajući, ili da budeš žrtva laži, a da sam ne upadneš u laž, ili da te mrze, a da sam ne daš maha mržnji, i da ne izgledaš u očima sveta suviše dobar, ni tvoje reči suviše mudre. Ako možeš da sanjaš, a da ti snovi ne vladaju tobom, ako možeš da misliš, a da ti tvoje misli ne budu sebi cilj, ako možeš da pogledaš u oči pobedi i porazu i da nepokolebljiv uteraš i jedno i drugo u laž, ako možeš da podneseš da čuješ istinu koju si izrekao, izopačenu od podlaca u zamku za budale, ako možeš da gledaš tvoje životno delo srušeno u prah i da ponovo prilegneš na posao sa polomljenim alatom, ako možeš da sabereš sve što imaš i jednim zamahom staviš sve na kocku, izgubiš i ponovo počneš da stičeš i nikad ni jednom riječju ne pomeneš svoj gubitak, ako si u stanju da prisiliš svoje srce, živce, žile, da te služe još dugo, iako su te već odavno izdali, i da tako istraješ u mestu kad u tebi nema ničega više, do volje koja im govori istraj, ako možeš da se pomešaš sa gomilom, a da sačuvaš svoju čast, ili da opštiš sa kraljevima i da ostaneš skroman, ako te najzad niko, ni prijatelj, ni neprijatelj, ne može da uvredi, ako svi ljudi računaju na tebe, ali ne preterano, ako možeš da ispuniš minut koji ne prašta sa 60 skupocenih sekundi, tada je ceo svet tvoj i sve što je u njemu i što je mnogo više. Tada ćeš biti veliki čovek, sine moj.